Dobro večer, dragi moji gledoci. Evo nas u mojoj emisiji Vizionarsko vreme sa Marinom Tomašević. Sve vas verne pratioce puno pozdravljam, a kao što znate, mi se nalazimo u hotelu Slavija Lux i u restoranu predivno, kao što vidite, Panorama, a i ovim putem pozdravljam ovo predobro osoblje i vredno, a i da kažem da pozdravljamo kompletno osoblje od recepcije i tamo u Staroj Slaviji gde sam ja. Dragi moji, mi imamo danas velike promene, tačnije da imamo 19:21. Imamo meseca u lavu, u kvadratu sa Venerom u znaku Vika, Jupiterom i Uranom. Ajde kažemo da je danas 14. maj. Prvo da čestitam svima rođendane koji danas slave proroka Jeremiju. Ne bi bio prorok Jeremija kada ne bi kiša padala. Nikada ne bi bilo ovako, da kažemo, neko vreme kišno. Kao što znamo kako je to bilo niz godina unazad. A čestitam rođendane svima koji slave danas i ovih, da kažemo, par dana dok neće sunce u znak Blizanca. Znači, tačnije je 19:26. Mi imamo mesec u lavu na 16. stepenu. Moram da kažem da je ovo kvadratu sa Venerom u znaku Vika. Pa hajde da kažemo da jedan dan onako ne samo što je težak, što će biti praćen malo i kišom, a u nekim predelima će biti dosta, da kažemo, neprijatnosti što severni deo, što južni deo Srbije, a takođe i germanske zemlje u ovih narednih par dana i, znači, ja od Žagora sebe ne čujem i veraš. Što znači imamo južni deo i severni deo Srbije? Apsolutno u problematici ovih par dana, da kažemo narednih par dana, zbog vremenske prognoze i samih oscilacija, takođe germanske zemlje i dole, da kažemo, prema Čačku, prema Arilju, prema Užicu, a vama prema Negotinu. I ajde sada da ne bih nabrajala, ali generalno su dani malo, da kažem, u teskobi. Ili pak da je ova cela nedelja baš onako u jednoj, da kažemo, teskobi. Pre nego što želim svima vama da poželim sve najbolje u narednom periodu i vi koji imate sada, da kažemo, neke jako bitne promene u životu, sudske procese koje želite da rešite, evo da kažemo već da sreda i četvrtak ovako kada taman je, evo, Merkur zakoračio znak Vika, evo sad da kažemo, jaki sa stepeni, već Merkur 28 stepenu Ovna, završava se ta jedan ciklus jer mi smo ipak imali Merkura u znaku Ovna skoro, ajde da kažemo, dobrih dva i nešto meseca, dva i po, ne bih rekla, ali dva meseca u kontinuitetu i u nekoj, da kažemo, njegovoj senci, retrogradnosti i mnogih, da kažemo, neprijatnosti od 10. marta, evo, što znate, danas je već i 15. maj, pa eto tako da su mnoge stvari u ovih dva meseca, jako je, da kažemo, napetost bila prisutna i povrede su bile prisutne. Ajde, kažemo, jedna razdražljivost, jedna velika tenzija unutar svih nas, jer ovo nije glava, imamo i Marsa sada na 10. stepenu, ja se napravim, molim vas, se saobraćaju, jer bit će dosta gužvi kad su granice u pitanju i prema Švajcarskoj, ovim putem vas puno pozdravljam, Italija, Francuska, Grčka, ovim putem pozdravljam puno i Crnu Goru, i Makedoniju, i Rumuniju, i Bugarsku, i sve vas, da kažemo, zaista puno pozdravljam. Ovo, znači, deo prema Albaniji, prema dole Pazaru. Moje drago Kosovo, puno pozdravljam i moje pratioce sa Kosova. I sve vas koji me zaista pratite, Kanada, Amerika, Australija, Meksiko, Španija, mnogo, mnogo vas pratilaca ima. Prosto, da kažemo, po belome svetu. Ja moram da kažem da vera je jako bitna ovih dana, jer gde je nada, tu je i vera. Kada gajimo nadu u bilo čemu, u nekom ostvarenju, šta god naši snovi da se ostvare, da li je to u ljubavi, da li je to u novcu, da li je to u rešavanju nekih jako bitnih životnih pitanja, gde je nada, tu je i vera, a gde je vera, tu je i spasenje. Ja kao veliki vernik, evo ja juče znam i moj put je manastir, moj put su duhovnici, šta je zaista vera i kada nas nešto boli, to je sveta voda, da popijemo, to je sveto ulje, a i uvek se nađu jako dobri ljudi, kao što je, ajde kažemo, i Samir Nišić, i tako
ima dosta Božih ljudi koji mogu eto tako i da nam pomognu u nekim situacijama kada nam je teško i da otklonimo bol ili šta god. Ali opet su to Boži ljudi, ja kao vernik pristupam prvo Bog pa onda sve ostalo. To znate i sami. Ok, dani su jako teški, da znate. Znači, već Merkur znakom bika kada bude ušao, ajde tačnije sa datumom, imamo dana 14. 15. na 16. u kvadratu je sa Plutonom, u Vodoliji, tako da su to tek napeti dani kad su finansije u pitanju, transfer novca ili dugovanja koje su bitna, ili kredit, ili šta god, kartice, znači tada će biti, ajde kažemo, jedna vrsta problematike. Merkur u znaku bika neće biti dugo, ali usporenija komunikacija, prizemna komunikacija, koja je jako bitna, jer Merkur je prvo polje ovna, a mi znamo da je ovan brz, taktičan, ponekad netaktičan. Moram da kažem da ovaj Mars, kako bude prelazi svaki dan na jači stepen, tu nam negde, ako nam je tu Mars ili ascendent, više ide na ascendenta, pa moram da kažem da ljudi koji su pozni kao ovne, malo više naboj energije, malo više nestrpljenja, malo više, evo, da kažemo, ne kažem napetost, ali treba taj višak energije da se dobro kanališe. Merkur u znaku bika smeta fiksnim znacima, vodolijama, škorpijama, lavovima, tako da u ove dve nedelje moramo da vodimo računa s kim pričamo, šta potpisamo, vladalac je novca i materijalnih dobara. Fokus će svima nama gotovo biti na uživanje, na pevanje, na pesmu, jer kažemo bik je i pesma i glasne žice. I mnogima tad u tim danima će biti, da kažemo, problematično upala grla, proces taj, da kažemo, je takav. Limfnih žlezda, štitaste žlezde i taj endokrini sistem je malo sad, da kažemo, u tom jednom poremećaju. Jer ipak mi sa onom tamo nedeljom, sa 21. majem, apsolutno sa ulaskom sunca u znaku blizanca i Jupiterom 26. maja, mi imamo velike promene, da kažemo, na nebu, a tako imamo i na zemlji, apsolutno, i priprema, da kažemo, da se ovo malo ovi dani sada teški za ribe. I je Neptun, kako izlazi, svaki dan se jedan stepen pomera, što vam daje drugačije raspoloženje i ne smete da naglite, ne smete da preterujete. Pazite, mislim, morate da vodite računa i šta radite u narednom periodu, jer ribe će biti jako negativne dok ne uđe Neptun u znaku, da kažemo, ovna. I zavisnosti generacije 80-ih, 80, 81. drugo, treće godište, četvrto godište, malo, da kažemo, napetija jedna situacija, zato povedite računa. A ove druge generacije 60-ih, 50-ih, gotovo da nema potrebe da to upozoravam, zato što je to malo smirenija generacija koja ima Urana u Devici. Naravno, od 50-ih ima Urana i u Raku i u Lavu, to je, da kažemo, ta promjena bila. 70-ih u Vagi i takođe u Škorpionu. A naravno, 80-ih i Škorpiona u Strelca. Pa zato i govorim da upozoravam ribe i tačno ciljano idem koje ribe trebamo upozoriti. Tako da, psihogene bolesti, sad ovaj mlad mesec, zapravo, pardon, sad ćemo pričamo o punom mesecu u znaku Strelca. Ja mogu da kažem da prvo njegova jedna promjena se krajem ovoga meseca, već oko 20. pobliže 25. i 6. On utiče dosta na ribe, opet srećeve, naravno, device i same blizance, pa i ljude koji su rođeni na punog meseca, da znate da imate u natalnoj karti, pa ta četiri znaka ponovo imaju jedan problem u narednom periodu. A ono što mogu da kažem je da u tom periodu je problem u saobraćaju, to da znate. Znači, magle negde na putevima, odroni, problematika, ili da nam se magli vid i sluh je problematičan u tom, da kažemo, tih par dana. Tako da treba povesti računa. Mi imamo jako teške dane, da kažemo, ceo mesec je teža globalno sada pričam, znači ne pričamo sada o pojedincima, nego globalno imamo jako teško dešavanje, kako kod nas u politici, kako na putevima, kako u saobraćaju, kako u papirologiji,
kako pojedinci koji će imati zaista preteške dane, kad je psiha u pitanju, znači i na ulice, masa, molim vas obratite pažnju, jer Mars u ovnu uvijek ide u masu, a u masi mi možemo zadobiti povredu glave, moždanog udara, infarkta, jer ovo su dani jako teški, da ne daj Bože da vozite kola i da vam se, da kažemo, nešto desi. Tako da imamo, to su dani prolazni, ali jedan dan nek je težak, može da povuče, ajde da kažemo, nit problema. Ele, ajde se ovako vratimo, 26. marta, tačnije, mi smo imali jednu tešku epokalipsu punog meseca u znaku vage koja je ostavila jedan, da kažemo, trag na narednih, da kažemo, 6 meseci i 8. aprila smo imali pomračenje sunca u znaku ovna i mladog meseca u znaku ovna. Ja hoću da kažem da tog dana imali smo 22. marta onaj trčki napad koji je bio pod ovim Merkurom u znaku ovna koji sad polako i sigurno izlazi. Imamo i tad još uvek ovaj nerešen problem, nerešiv problem za sada, ovog deteta. I ako gledamo taj dan, 26. mart, popodnevni interval, pun mesec u znaku vage, u pomračenju opozicije sa Merkurom još uvek koji je sada u znaku ovna i tada je bio u znaku ovna. Tako da, ja očekujem da će taj slučaj biti rešen, ne još, još ću se tu čekati, načekat ćemo se još raznih, za sada su sve netačne informacije i mogu da kažem, sve informacije koje su pod Merkurom u ovnu bile su previše brze, nepromišljene, ishitrene, pisanja koje kakva, tako da ništa gotovo ne mogu da uvažim od samog početka 26. marta do današnjeg dana, 14. maja, nijednu informaciju zaista ne mogu da prihvatim jer i nijedna nije zaista tačna. Tako da čekam prvo tog Merkura u Biku koji dosta je stabilan zemljan i koji dosta analizira i jer ipak Bik vrednuje analizu, razmišljanje, materijala dobara, takođe da ćemo se svi na to fokusirati i razrešavat će se mnoge stvari koje se do sada i nisu mogli rešiti, ali mogu da kažem da fiksni znaci će konačno početi da dišu, su bili blokirani, sabotirani, što od drugih ljudi, što bez obrazluka, što da su nas drugi napravili žrtveni, kriveni, dužne. Moram da kažem da ta dobrota, taj kvadrat Jupitera u znaku Bika, meni je smetao kao vodoli, smeta vodolijama, smeta lavima, smeta škorpijama i neke planete koje smo imali i koje imamo u tom znaku. Tako da znate da se konačno rasterećujemo od tog jedne stege i jedne, da kažemo, problematike. Merkur u ovnu, evo ja želim što informacije da vam dam, sa Merkurom u Biku ću drugačije s vama pričati i drugačije vam plasirati deo preko, da kažemo, ove kamere. Ali ono što zasigurno ću vam reći da neke stvari će se u vašim životima rešiti i rašistiti, jer imala sam dosta raznih i pitanja, tako da ću otvoriti razne teme u narednom periodu i drago mi je što ste mi ovako i napisali šta bih voleli da čujete, da znate, da negde vidite i što da ne. Evo ja sam donela odluku, radit ćemo jedan miks u raznim, da kažemo, raznim temama, otvorit ću pa i spremam vam tek jedno iznenađenje, da sad ne pričamo napred, šta to ja spremam. A ja sve trudim da vam dam tačne informacije svih ovih godina, jer vizionar Marina ne može da pogreši u informacijama i ne dozvoljavam da napravimo grešku i falš zbog vas i vašeg poverenja stečenog. Hvala vam na tome. Ajmo ovako. Znakove koje ću obradovati u ovih 15 dana, sada, ako planirate, ako igrate nešto konkretno ili planirate sada da rešite vezano za kupovinu nekretnine, firme, pokret posla, ovnovi, bikovi, blizanci, ribe, vodolije će tek zasjeti u punom sjaju, mogu da kažem, device i vage, uzlazna linija konačno. To da znate. Tako da do sada sve što je bilo napeto, nejasno,
negde su se razne situacije dezekulisano, tako dalje i tako dalje. Apsolutno dolazi vaših 5 minuta i ovim znacima. Kasnije ovim drugim znacima, jarcu, strelcu, škorpionu, blizancima, lavovima, da, i dolazi sve onako da kažem kako treba i kako Bog želi. Ono što mogu da kažem da morate da vodite računa sada na požara, će biti dosta paljevina, dosta neprijatnosti, opet teritorija Zemun, Novi Beograd, imamo palilula, opet struja, opet voda, opet problematika. Svađu rasprave u masi, tako da imat ćemo, da kažemo, ukrcat u gradu, u Beogradu, dešavanja, ali opet ne vidim nešto loše toliko, kad ste me to pitali, barem ne za sada. Mi ćemo sve teme morati da obrađujemo, jer ja sam propratila ovih dana šta se kreće na nebu, koje su to nagle promene i koje nam zaista donose velike preokrete u našim životima, nestrpljenje, nekima napetost, nekima kreće loš period, moram da kažem, neki će konačno izaći iz dugogodišnjeg lošeg perioda, tako da imamo jedan miks, moram da priznam, da pola-pola, ali ja sam tu i da vam samo kažem, mi smo i dalje u godini osmice, nemojte da se brinete. I dalje smo u Anđelu Čuvaru, i dalje smo, da kažemo, okrenuti manastirima, okrenuti religiji, veri, svetinji, jer ovo će sve nas spasiti, gotovo sve veroispovesti. I ono što hoću da kažem, da ovnovi zbog samog Saturna u ribama jačaju duhovno dosta, dosta se pojačava intuicija, o tome ću tek pričati jer Neptun je u pripremi da uđe u znak ovna i tu negde i poznaka ovna i meseca koji imate u znaku ovna, Venera, znači zna se da moramo se pripremati za ulazak Neptuna. Tako da mi imamo sa sutrašnjim datumom 15. majem pistu. Znači, zaleću se avion, uzlećemo ili, ne daj Bože, propadamo. E, takvi su dani, da kažemo, ovi 15 dana, to da znate, bukvalno 15 dana, jer imamo takvo nebo sa takvim, da kažemo, dešavanjima. Bikove čeka ogroman beričat i napredak, blizance fantazija jedna koja do sada i nije mogla, neke blizance ne možda očekujete fantazije ukoliko imaju, ne daj Bože, bolesti teže, ali jedno isceljenje da prevaziđu malo teže bolesti koje imaju sada stagnaciju, to govorim za blizance koji su baš u haosu na svim poljima. Rakovi imaju uzlaznu liniju, lavovi tek imaju od 24. maja, da, i to mi se dopada što ovo obuhvata dosta generacije u lavu, u zodijačkom znaku lava. Device, spremite se i polećite jer dosta dinamična situacija pred vama kreće. Vage konačno bacaju jedan ogroman teret, što je jako bitno, ali vage koje su se latile velikog zalogaja u bilo kom poslu, da li u zanatu, da li u papirologiji razne vrste, bilo koji posao da radite, povedite računa jer još uvek je Mars u znaku ovna. Da ne brzate, nego polako, polako i samo polako. Što se tiče škorpija i srećeva, mogu da kažem, apsolutna jedna energija koja ide uzlaznom linijom. Srećeve će više, da kažemo, emotivno amorova strelica da krene ka vama. Jačevi i vodolije, apsolutno ambicije, posao i mnogo toga. Vodolije pogotovo, odskaču od svih mogućih 12 zodijačkih znakova i drugi znakovi će imati pomoć od zodijačkog znaka vodolije, jer vodolijina era je krenula, a Pluton je u znaku vodolije od marta ove godine. Ribe konačno rasterećuju se, jel? Neptun napušta iluzije, mašte, nejasnoću, izdaleđa, i tako dalje i ulazi znak ovna, tako da se ribe konačno posle dugih godina od 2012. rasterećuju svih mogućih situacija. Dragi moji, do moje sledeće emisije mnogo toga je se spremilo, pa ćemo da pričamo dalje. Srećno!